Sve je šareno u protekla dva dana u osnovnoj školi 8. septembar. Tradicionalni dečiji školski vašar za razliku od prethodnih godina trajao je dva dana, svaki dan bio je posvećen konkretnoj temi i vrednostima koje promoviše, kaže za televiziju Pirot Aleksandra Kostić, zamenica direktora ove škole. Škola već, možemo slobodno reći, ima svoj tradicionalni vašar šarenijadu. Ova šarenijada je različita u odnosu na prethodne iz razloga što smo hteli da ova dva dana trajanja šarenijade posvetimo danima demokratske kulture i danima porodice. Kao mentor škola u projektu Kvalitetno obrazovanje za sve, naš tim je želeo da istakne vrednosti koje su, nažalost, malo zaboravljene, da tako kažem, a to su tolerancija, empatija, negovanje različitosti i poštovanje različitosti. Tako da je jučerašnji dan posvećen tome, imali smo manju neku priredbu, forum teatar i radionicu sa školama kojima smo mentori, to su gimnazija, škola mladosti i ekonomska škola. Današnji dan je posvećen danima porodice, zato što nam je jako važno da istaknemo da je porodica stub društva i da bez porodice ovo društvo ne može da funkcioniše. Roditelji su to rado prihvatili i odazvali se našem pozivu, jer naša škola radi kao tim. Štandovi puni boja, različitih đakonija i rukotvorina. Danas prodajemo na ovom štandu potkovice, zvonca, ukrasne pečurke, neke biljke. I kako ide prodaja? Pa dobro. Zašto se tebi sviđa ovogodišnja šarenijada? Čini se da je malo drugačije nego prethodno. Pa da, ima puno lepih štandova i sve je šareno. Deca nasmejana, vedra, kreativna. Meni se sviđa zato što smo se potrudili da napravimo i da pomognemo školama, da podržimo škole i zato što ima raznih zanimljivih štandova sa puno stvari i svaki je drugačiji i poseban. Šarenijadu je zaokružio lep koncert hora škole u kom su uživali svi posetioci ove lepe i tradicionalne manifestacije po koje je 8. septembar prepoznatljiv.